na sale kod prvog, kod jedan uvijek imamo. Imamo dve šanse, ono, gole, zapisno još jedno. Bojan je bio penal u tom fazi, jedan put, Bojan je onako izgleda kako sam ja na disku sad bio. Nad kim? Primio je, pa ne dovim, primio je jedan put pa ako digao zvonica, ne znam kako je Branko udirio ispio, mislim da nije tako. Ovo jedva čekao, neće poći, neće koji ga su li 1-0, mi ga mogu god da nam daje, mislim to poći. Da li mi ima? Kako sam glavom promašio, ja mi to mislim. Ide prolazi, ja mislim ulazi u koja samo da stanem glavom. Koja je bilo? Nije, ja nisam, ja sam prešao. Prešao u lopte, ja mislim ulazi u koja samo da postim glavu. Ono se vraća, da, ono već ide u koja, mislim sad, ono ja ovako postim, ono padne tu na 3-4 metri i niko na njihovo se nešto. Thank you.